I došlo u hadisu da je poslanik, sam sam rekao, kaže, Allah je propisao svakome njegovo pravo, pa dajte pravo ljudima koji zaslužuju. To je znači, to je rezultat te pravednosti. Iz toga će na sudnjem danu biti, kako je došlo u vjerodostojnom predanju, vi ćete vraćati, kaže, i davat ćete prava svakome ko zaslužuje ta prava, tako da će biti od šupkava ovca će uzeti svoje pravo od rogate. Pa je pravda, znači, vezana za kompletan čovjekov život. I kad su poslali, kada je poslanik, sam poslao Abdullah ibn Rawahu, kako je došlo kod imama Ebu Davuda u Sunenu sa vjerodostojnim lancem, da uzme udio iz usjeva koji su, kako su se prethodno dogovorili, od stanovnika Hajbera. Oni su mu sakupili, Abdullah ibn Rawahu, sakupili su mu zlata od svojih žena i da ga podmite. Pa im je rekao, kad su donijeli, kažu, ovo je tebi. Jeli, umanji malo od tih plodova. Pa je rekao, kaže, vidite, kaže, ja vam dolazim, kaže, od mene najdraže groba. Mržnja, kaže, koju ostim prema vama, neće me nanijeti da budem, neće me navesti da budem nepravedan. Kaže, meni to ne treba, to je kod nas mito. To možete uzeti. Pa kad su to čuli, kažu, na osnovu ovoga opstoje nebesa i zemlja na ovoj pravdi. Ti nećeš uzeti nego ono što je šta? Propisano. I zato su naši učenjaci govorili, kažu ovako, na dunjaluku opstoje nevjerstvo i pravda, a ne opstoje islam i nepravda. Znači, imate jedno društvo u kome vlada pravda, a nemuslimansko je društvo. Ono opstoji. A ne opstoji društvo u kome vlada nepravda, iako bilo muslimansko. Ne zato što je ne islam bolji od islama, nego zato što je uzvišeni Allah zabranio nepravdu među ljudima. Zabranio je nepravdu sebi, pa je učinio nepravdu među nama da bude šta? Zabranjeno.